Dobar dan, dragi gledaoci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči ručak na lepe oči. Dobro je. Dobro je, nije bila nikakva frka, nisu se svađali, nego sve što pobrkali datume i vremena. Uglavnom, zamolili su me da odem pod Uleta u školu, da ga pokupim i da ga odvedem kod bake. Hvala Bogu, Mirko i Irina se ne svađaju više. Ali volim ja Duleta, stvarno je ono, dečkić je genije, ide u drugi razred. I ajde, idem da ga kao pokupim iz škole, da ga odvedem kod bake. Dolazim ja tamo i došao malo ranije i sad kao čekam da se završi taj čas. Kad čujem Duleta viče, Boki, Boki, pogledam gore, on sa prozora zove me, kaže, ajde dođi gore, dođi. Ja rekao, ajde sačekat ću te kao, pa idemo. Kaže, dođi, molim te, dođi. Kad vidim ono 30-ak glavica proviruju tamo iz prozora i svi ču, Borise, dođi, Boris. I ja rekao, ajde, šta ću, deću, krenem ja uz one stepenice, penjem se. A znam da Dule ima neku učiteljicu, malo starija, ono, pred penzijom, a ne može više, zabranjeno, ne sme više da čupa decu za ove zulufe, ne sme da im lupa packe lenjirom. Ali rekao, ajde, malo ću da popričam sa ženom, mislim, pa pomognem Duletu, ipak sam ja i ja, jel? Uglavnom, penjem se gore, uđem u učionicu uz ovacije. Klinci oduševljeni vrište. Kad pogledam, rekao, ako je ova učiteljica pred penzijom, onda idem i ja u penziju. To jest, ako je ona pred penzijom, onda sam ja verovatno već i umro. Uglavnom, ono neka mlada, lepa, skockana, onako manekinski tip. I ja krenuo da se smeškam, ono malo se zarumeneo, vidim ja smeška se i ona. Priđe ona meni i kaže, Borise, izvolite, sedite. Jako džak, ono, malo mi neprijatno. I sednem ja tamo sa onim klincima, smire se oni malo. Kaže učiteljica, danas ćemo čitati pesme Jove Jovanovića Zmaja, Đulići, Uveoci i ne znam ja šta još sve nabrojala. Uglavnom krene ona da čita tu jednu pesmu, pročita pesmu, ali onako osjećajno, onako baš, mislim, mogla bi da bude i glumica, ladno. I pita, kaže, ko će da pročita sledeću pesmu? I ja, ni pet, ni šest. Mogu ja, učiteljice, mogu ja, klinci, poludeli, vriska, cika. Ja ustanem lepo, stanem pored nje i pročitam ja jednu pesmicu. Posle se izređali i ovi ostali učenici. Ona se oduševila, Dule, ponosan na mene. Krenemo posle učiteljice, ja u neku žvaku, vamo tamo. Ona kaže, zove se Jelena, a inače još uvek nije učiteljica, nego je došla na praksu, te završava fakultet. Mislim ja, kakva će to učiteljica da bude samo takva? I pozovem ja Jelenu da dođe lepo na ručak. Za Jelenu ima da spremim kapamu. Dakle, šta nam je za to potrebno? Crni luk, beli luk, jagnjetina, šargarepa, peršun, spanać, svež paradajz i kisela pavlaka. Tu me čekaj. Daćete mi jedan jagnjeći but. Spanać. Rekao mi je čača da se ne vraćam bez spanača. Balbi, Cabernet Sauvignon.
Dakle, ovako. Uključimo ringlu da se zagreje. Tako. Ubacimo suncokretovog ulja. Tako. Zatim iseckamo crni luk. Otprilike ovoliko. Kada smo iseckali crni luk i kada se ulje zagreje, crni luk ubacimo u lonac da se malo proprži. Tako, ubacimo i beli luk. Zatim iseckamo celer. Ubacimo i celer. Peršun. Ubacimo i peršun. Promešamo. Tako. Dodat ćemo malo soli. Malo bibera. I kada se luk, celer i peršun malo proprže, ubacit ćemo jagnjetinu. Jagnjetina se prži otprilike 5 do 10 minuta. Dobro, dobro, hvala. Pa nećeš da me napiješ. Posle 10 minuta ubacit ćemo spanać, paradajz, tako, i vodu. Tako. Kada smo ubacili sve sastojke, ostavimo da se ovo jelo sprema narednih 90 minuta. Dakle, da ponovimo šta nam je za kapamu bilo potrebno. Crni luk, beli luk, jagnjetina, peršun, spanać, svež paradajz i na kraju, kada budemo servirali u tanjire, dodat ćemo kiselo mleko ili kiselu pavlaku. I naravno, služimo crno vino i to Cabernet Sauvignon Blanc. Helena. Ciao. Kako divno izgledaš. Hvala. Izvoli. Smesti se. Baš si ljubazan, hvala. Gde god želiš. Samo se opusti. Lezi ako hoćeš, odremaj malo. Zaista je bio naporan dan. Da li želiš nešto da popiješ? Imam fenomenalno crno vino. Savršeno. Stiže. Je li bilo naporno u školi, jel da? Jeste, zaista. Mada je to prelepo. Voliš taj posao? O Bože, eto da zbog dece kao što je Dule. Jeste. Zaista su slatki. Deca su predivna. Deca su ukras bašte. Ma deca su ukras sveta. Deca puna mašte. Apsolutno se slažem sa tobom. Volim ovaj zvuk. Dobro, dobro, hvala. Pa nećeš da me napiješ? Ne, sačuvaj Bože. Mislio sam samo da probaš. Da. Zvoli. Te. Hvala vam. Živjeli. Živjeli.
moje bake. Predivno je. Stara dobra kuhinjica. Ups. Samo da promenim biljušku. Da, da. Zaista si pogodio. A Jelena, šta još radite osim što predaješ, što predajete, mislim što ćete biti učiteljica? Pa znaš, volim strane jezike da učim. Strane jezike? Da, zatim trbušni ples. A to je malo čudno kao učiteljica pa trbušni ples, jel? Znaš šta, trebalo bi ja da naučim taj trbušni ples. Mislim, imam ovaj, kako se zove, ovde mi je nešto se pojavilo ovako malo. Ma to je odlično, veruj. I moram sad trbušnim plesom da to malo stešem, onako. Ne, nikako. Zašto? Nikako, to je za trbušni ples onako kao san snova, znaš, to je prava stvar. Stvarno? Čini bi malo da mešaš ovako, znaš, savršeno dođe. Da, pa eto, fenomenalno. Znači, ja imam potencijala za taj trbušni... Velikog. Da. Vrlo zanimljivo. A da li se možda... još nečim baviš, osim... Baviš ti čarenjem? Molim? Možno, vudu magija, bacanje crnih čini. Stvarno? Vug. To je zanimljivo izučavati, šta je to čudno? Da. Da? Vudu magija. Da ti pokažem, mislim, nešto, ako hoćeš. Ne smeta vam da sednem tamo. Samo, izvoli, kao u svojoj kući. Da. Jel Dule dobro uči? Odlično uči. Znači, ne moram da ga grdim, ništa, jel? Ma nikako, pa to je jedno divno, dete, tako lepo sve zapamti, znaš? Hoću kažem, nije valjda da naskače na devojčice. Ma šta misliš, kako, Bože. A, Dule je tako fino, dete, pa lepo uči, pa poezija, pa priroda i društvo, sve zna. Sve zna. Dule je divno, dete, jeste? Povuko je na komšiju, mislim na mene. Posluži se slobodno. Znaš, ja bih sad morala da krenem već, počet će čas, nije u redu. Da ne budem prisutna. A, nema problema. Nadam se da je bilo sve u redu. Savršenom redu, jelo je izvrsno, vino takođe, u tvom društvu je bilo jako zabavno. Ne ljutiš se ništa, znači sve... Sve u najboljem redu. Hvala ti puno na pozivu. Nema problema, Jelena. Pa vidjet ćemo se možda u školi. Pa vidjet ćemo se sigurno samo ti na vrati. Hoćeš ti pokažem ono malo, bou, znaš. Valjda su mi sve dlake na broju. Nešto tamo da mi radi taj voodoo.